Jednom prilikom, pre par godina, sam vozio kroz Beograd, gde je krenuo lik u nekom besnom autu da me juri. I ja sad kapiram, nisam deseku, nisam ništa, rekao, evo, bit će frke, ali ja vozim. Da bi mi na kraju, posle ne znam koliko vremena, stigo, parkirao paralelno sa mnom, spustio staklo, i ja spuštam staklo i on gleda i kaže meni, onom beogradskom, naglasku, kao, druže, reci mi da si kupio auto u Novom Sadu, ti nisi iz Novog Sada, si odavde, a samo ti auto iz Novog Sada. Jer ne, ja sam iz Novog Sada, kod mene, a Nova Sađana ne pozna. Tako da, meni Beograd, što se tiče vožnje, mnogo, mnogo, mnogo bolji, mnogo su sreli vozači, mnogo su bolji. Baš ono, i žene tamo znaju da voze du. Tako da, to je to, ovdje u Novom Sadu, ne znam šta bi te rekao, zato i vozim bajs.